Ritam je poremećen. Sreda je večeras, trenirate u tehničkoj školi, ali sve to stice okolnosti, ja ne bih da to koristimo u onom smislu da će možda nešto zasmeti. To je prvo. Drugo, više nema lakih i teških mečeva, već ima značajnih utakmica. Ja bih to tako konstatuo u oči gostovanja ekipi koja jeste pri dnu, ali koja nije za podcenjivanje. Nije ti kako radi se ekipi koja je peto kolo namučila Aleksinac, ekipa koja je uspjela kući da dobije slobodu Užice, tako da se sigurno je dobila je i ekipu Meridijane, tako da sigurno ekipa koja je bukvalno namučila sve ekipe koje su otišle da igraju protiv njih tamo u Han. Oni imaju duže su iskusni su od nas, duže su u B ligi. Ovo im je, mislim, četvrta godina, tako da ekipu sa takvim istorijom treba i tekako respektovati. Ipak smo mi mlada ekipa u B ligi. A što se tiče dosadašnjih rezultata, sigurno smo pokazali da smo sigurno i ekipa koja bi trebala da pobedi tamo. Ali unapred dobijene utakmice znati same kako su ishode na kraju, tako da mi idemo da maksimalno motivisano da pobedimo i da donesemo dva boda u Pirotu. Rekao da je Rita malo poremećen zbog ovog sajma danas, trenirate u tehničkoj školi, razgovaramo u sredu zato što se meč igra u petak, tako, ali u petak ne bi trebalo da bude... Ne bi trebalo da bude problema, ovo je sve opet, mi shvatamo i grad i sve, i da jedini veliki prostor u gradu je upravo hala, tako da hala služi trenutno za sve manifestacije i za sve događaje, tako da... na to smo navikli, bio je sajam knjiga, izdržali smo i nedelju dana sajam knjiga, tako da jedan dan neće sigurno nas poremeti, niti će to biti alibi za ne daj Bože za neki neuspeh, nikad nisam se bavio time, tako da dobri su momci koji znaju da i shvataju situaciju, trenutno profesionalci dolaze na maksimalno motivisi gde god da treniraju, pa i da treniraju i napolje ne bi pravili probleme. Ono što je dobro, što vidimo da ove momke nije opteretilo to što su se našli u situaciji da mogu da naprave veliki potek. Nije. Mi smo od prvog dana počeli da treniramo kao ekipa koja ima visoke ciljeve i sigurno sa tako nekim predubeđenjem i sigurno ni jedan drugo nismo ni planirali da se borimo za opstanak. Naravno, pričali smo o tome, jer jednostavno se radi o timu koji je, opet kažem, Pirot, ipak mlada ekipa u Beligi i sigurno ima nekih ekipa koje su, evo, kao što se radi od mladosti Zemuna i Beovuku koji stvarno su preko 7-8 godina u toj ligi, tako da oni su sigurno iskusni i u ovom trenutku ekipa koja imaju sve povlastice u ovoj ligi, ne mislim u negativnom smislu, nego ipak ekipa koja je stvarno dugo i ima dugu tradicije, ali naravno je da probamo da ove prve godine napravimo čudo, ali to sami znate da je bitno da se sve kockice slože da bi pobedili. Svi su ovde, svi su zdravi. Ovde fali još Luka Vasić koji je trenutno bolestan. Bolestan ima temperaturu, tako da nije mogao da dođe na treninge. Dečko se trudi na maksimalan način da ne izostaje sa treninga, ali opet, slovno, dok je bio štrajka, lakše nam je bilo, kraći čas je tako da je uspeo i kada je bio popodne u škole da dolazi sad. Malo to neizvodljivo, tako da imamo tih 10 igrača, tu još dolazi i Skansi Stojanović, ali sada je trenutno na poslu, tako da skupimo se dovoljno da otreniramo i da odradimo kvalitetan trening. Ovakvi kakvi smo, za sada smo veoma dobri. Super smo. Hvala, srećno. Hvala.